Dobar dan, počinje dan uživo. Ja sam Maja Dragić, ovo su naše teme. Šteta pričinjena u nekoliko navrata nevremena u Srbiji procenjuje se na nekoliko stotina miliona evra, kaže predsednica vlade. Za nesreću u Bačkoj Palanci, kaže Ana Brnabić, nije odgovoran predsednik opštine i kriznog štaba, pa zato smatra ne treba ni da podnese ostavku koju traže građani. Deo članova Narodne stranke izašao iz te partije i priključio se Narodnom pokretu Srbije, čiji je lider Miroslav Aleksić. Šta donosi novi pokret na političkoj sceni Srbije? Ko su mu prirodni saveznici? Koliko će se programski razlikovati od Narodne stranke i kako gledaju na optužbe koje stižu od dojučerašnjih partijskih kolega? Gost dana uživo je Miroslav Aleksić. Govorimo o dešavanjima u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, tvrdnjama tužiteljke Tanje Vukićević da protiv Nenada Stefanovića, višeg javnog tužioca i njegove zamjenice Brankice Marić nisu podnete disciplinske prijave, iako je i široj javnosti poznato da su od početka godine podnete najmanje dve. Šta je sa prijavama smenjenih tužiteljki Bojane Savović i Jasmine Punović i kakav je njihov tretman sada u tužilaštvu? O tome razgovaramo upravo sa tužiteljkom Bojanom Savović. Bavimo se i saznanjima BIRN-a koji je, pozivajući se na revizorski izveštaj KPMG-a, objavio da je posao prodaje mašina za proizvodnju municije između belgijske firme NLC i državne firme Borbeni složeni sistemi koštao bar 13,8 miliona evra više nego što je to realna cena. Gotovo 12.000 domaćinstava i nešto više od 1.000 objekata javne namene je delimično ili potpuno uništeno tokom olujnog nevremena, to je rekla premijerka Srbije Ana Brnabić, uz ocenu da se šteta meri stotinama miliona evra. Premijerka je u Futogu najavila da će prioriteti za nadoknadu štete biti stambeni objekti i škole, a potom i zdravstvene ustanove, pa drugi objekti javne namene. Brnabić je precizirala da je od 19. do 24. jula ukupno 13 lokalnih samouprava proglasilo vanrednu situaciju, ali da su najteže pogođeni grad Novi Sad i opština Bačka Palanka. Povodom protesta u Bačkoj Palanci, koji se održavaju zbog pogibije dečaka izazvane strujom iz kabla koji nije uklonjen na zahtev stanara, premijerka je rekla da ona smatra da predsednik opštine zbog toga ne bi trebalo da podnese ostavku. Za super ćelijsku oluju, koja je uništila sve i napravila da jedan gradić u Srbiji izgleda kao Bahmut, predsednik opštine najodgovorniji. Vi mi zaista iskreno pitate kako je moguće da dve nedelje nisu... Ja vam kažem da sam ja dobila sva uveravanja od elektrodistribucije, elektroprivrede Republike Srbije, javno-komunalnog preduzeća i predsednika opštine da to nije tako. Postoje neke kablovi koji vise, to su kablovi pošte. Da li sam rekla da se još jednom sve proveri? Da. Ali šta tačno vi sada spočitavate nama? Ili predsedniku opštine? Što za, nakon dve nedelje nije sve sanirano? A gde je sanirano? Hoćete da pogledate sada da li će u Sloveniji u naredne dve ili tri nedelje biti sve sanirano? A ako nije sve sanirano, šta to znači? Da su oni neodgovorna vlast? Da su neorganizovani? Da su neefikasni? Ili to nikakve veze nema, nego ajde vidimo šta je politička odgovornost. Još jednom vam kažem, niko ne beže od političke odgovornosti. Zaista, to je nekako, što je sad, politička odgovornost, kao pa ćemo smeniti predsednika opštine ili će njemu biti mnogo teško da da ostavku. Pa kakav, ja ne razumem. I kome će to da pomogne u ovom trenutku? Smena kriznog štaba u ovom trenutku. I ko će? Onda će trebati još koliko tačno da se izabere novi predsednik opštine, koliko tačno da se onda izabere novi krizni štab, koliko tačno da oni počnu da rade, pošto ćemo za tri mjeseca da krenemo da saniramo. To je odgovor za građane. To je odgovor na politika. To je ono što oni nude građanima, jel? To me vi pitate. To treba da se desi. U redu. Ko vi tako mislite? Ja ne mislim. Premijerka je obećala pomoć države u saniranju štete, a to već više od 17 dana očekuju stanari zgrade u Fruškogorskoj 4 koji su ostali bez krova. Sa njima je razgovarala naša Ksenija Pavkov. Vi ste pokušavali na različite načine da dođete na nadležnih institucija, ne bili ste saznali da li će grad da vam pomogne da nadoknadite nastalu štetu.
Pa jeste, mi smo u proteklih 17 dana odazivali se gde god su nas zvali i mi upućivali pozive zajedno sa ostatkom komšiluka i uopšte stambene zajednice. Međutim, imali smo jako slab odziv nekoga zvaničnog ko bi došao i rekao nam morate da uradite to ili vaša dužnost je to i tako dalje. Pa smo pojedine stvari da osiguramo zidove koji su bili na putu da padnu na svoju ruku osigurali i nismo jednostavno više gubili vreme pa smo morali o svoju ruku, o svom trošku da angažujemo neki stručan tim statičara, inženjera, građevinskih koji bi nam rekli koji bi bio jednostavno naš put sanacije krova i uopšte cele zgrade, koji su najverovatnije rekli da, ne najverovatnije, nego sigurno isključivo da su ovi zidovi postojeći nebezbedni za život, gde će morati doći prvo do njihovog rušenja, a potom onda vidjet ćemo šta oni kažu. Skoro nam se tek na zvanično obraćanje stambene zajednice pojavila građevinska inspekcija u zgradi od koje očekujemo rešenje, odnosno nalog, gde ćemo mi morati da postupamo po nekim određenim koracima, što nama zaista odgovara. Mi apsolutno, neko je u dodiru, većina nas inženjera u zgradi, ali niko nije sam građevinski inženjer i opet niko od nas nije u gradu ili u vlasti, pa da kaže sad ćemo da radimo to. Nego se stvarno trudimo, maksimalno se držimo zakona koliko možemo. Da li ste zadovoljni tempom kojim se to sve odvija? Pa znate šta, meni lično naši stanovi na 17. spratu su uništeni, a sada mi je žao i u velikoj su opasnosti sama bezbednost, a i vrednost stanova, odnosno mogućnost življenja uopšte u stanovima ispod nas. Tako da prošlo je 17 dana, mogao sam barem organizovati po meni neki privremeni krov. Mi smo pokušali sami da kontaktiramo majstore, izvođače, servis koji nam održava zgradu, međutim, svi su ili prebukirani ili verujte mi da malo ko hoće se prihvati ovako visoke zgrade i takvog problema. Strahujete li da biste mogli da ostanete bez pomoći? Pa evo danas, sad kad sam dolazio da se sastanem sa vama, na radiju sam čuo izjavu premijerke, a negde je ona rekla da su stambeni objekti prioritet u obnovi sanacije, je li tako? Pa moje iskreno, mislim, ulažem veliku nadu u tu javnu izjavu i verujem da će grad, pogotovo ovako važnom objektu gde živi 75 porodica, ima nas, ako se ne varam, oko 250-260 stanara, svima je ugrožen život i uopšte egzistencija u ovoj zgradi. Pazite, ukoliko nastavi kiša da pada, a niko ne reaguje, može doći do iseljenja čitave zgrade, je li tako? Ako voda uđe instalacija, isključit će nam struju u celoj zgradi gde ćemo morati biti postati raseljena lica, nažalost, na neko vreme. Savez ekoloških organizacija Srbije organizovao je u subotu blokadu Gazele sa zahtevom da se novo usvojeni zakon o planiranju i izgradnji povuče. Danas su predstavnici te organizacije predali inicijativu za ocenu ustavnosti zakona Ustavnom sudu, a najavili su i nastavak van institucionalne borbe. U subotu smo blokirali Gazelu zbog zakona koji je po nama donet na neustavan način, a to je zakon o izgradnji i planiranju i naš zahtev je da se taj zakon povuče. Onog dela o konverzijama o kome ste verovatno puno slušali da vam ne pričam o tome, nama je mnogo spornije što je ovaj zakon predviđa recimo da ukoliko bi došlo do eksproprijacije zemljišta, nemamo nikakva, katastar će da odlučuje cene zemljišta koje bi bile eksproprijatisane. Ne bi imali pravo da tražimo neku prikladnu cenu, onu koja je potrebna. To mislim za one ljude koji su recimo u zoni koridora za izgradnju puteva, a takođe su uz nas i bore se zajedno protiv oduzimanja zemlje na bilo koji način i u bilo kom povodu, ukoliko zaista to nije od nacionalnog interesa. Možda mogu da pojasnim da koridor Morava, nisu uzimali ljudima zemlju samo za put, oni se nisu ni bunili za uzetu zemlju za autoput, ali su se jako bunili jer su im uzimali za takozvana pozajmišta i ostavišta. Skidali su najplodniju zemlju Moravsku i vadili šoder kojima je nasipan put da bi olakšali investitorima, a oštetili su ogromne količine zemlje i veliki broj poljoprivrednika. Drugo, nećemo moći da branimo ukoliko
budu radili gazovod na Jadru. Možete zamisliti da prođe recimo po projektu gasovod kroz imanje Zlatka Kokanovića koji se već godinama bori protiv Rio Tinta, da on po ovom zakonu ne sme da zabrani prolazak gasovoda ili da se postave betonske bandere. Ranije je svaki vlasnik svoje parcele mogao da kaže ne, ne želim da ide kroz svoju parcelu, možete da stavite tamo na među ili u kraj, a ne ovde gde će da mi smeta do koren kosim i ostalo. To je jedan deo koji nas najviše ugrožava. Koji ne bije brojnost, već srce u junaka. Mi smo tvrdo rešeni da isteramo na čistac sve te nerazjašnjene stvari, Jadar oko povlačenja Rio Tinta, oko izdavanja dozvola da se vrše istraživanja na našim zemljama, na našim parcelama koje su jedan kroz jedan naše, i mi se u tome nećemo ustaviti makar bilo nas 10 ili 20. Mi smo pokrenuli inicijativu da Ustavni sud se izjasni o ustavnosti ili neustavnosti donetog zakona. Mi imamo tumačenje od mnogo pravnika i advokata da je taj zakon donet zaista neustavno i nećemo odustati od toga, vršit ćemo pritisak i na Ustavni sud da ubrza taj proces, da se ne otegne u beskonačnost, a nastavit ćemo i borbu van institucije. Trebalo bi danas da je predata inicijativa, mi smo prikupljali potpise u Loznici i u Čačku, dovoljno su i dva potpisa, ali hteli smo prosto da pokažemo da je mnogo ljudi koje je zabrinuto na način na koji se donose zakoni u Srbiji, koji su toliko doneti bahato i toliko bezočno da ljudi jednostavno, većina običnih građana koji polaze sami od sebe i od svog poštenja, misle da je nemoguće da jedna vlast može da učini to svom narodu. Ne mogu, jednostavno kažu ne, to nije moguće, to vlast ne bi dozvolila da to bude tako, ali mi smo čitali zakon, tumačili su nam ga pravnici, zakon je donet, nažalost izglasan, sekretar Skupštine nije hteo da da jedan overeni primerak zakona da bi mi taj isti dan preneli, podneli ustavnu inicijativu na ocenjivanje. Aleksandar Vučić je preko noći, znači po najhitnijem mogućem postupku potpisao. Sve nam to govori da smo na dobrom tragu, da tu nešto debelo ne valja i da moramo istrajati da narod jednostavno sazna da ova vlast ne radi za Srbiju i za srpski narod, već radi za tajkune, za strane korporacije i sve one koji žele iz Srbije da izvuku ono što vredi i što valja, a nama će ostaviti samo zagađenu zemlju, vodu i vazduh. Što pre to svi shvatimo, pre ćemo se udružiti i pre ćete nam se pridružiti na našim protestima i našim blokadama i da zajedničkim snagama odbranimo našu otadžbinu lepu i od Boga darovanog, da sve u njoj imamo, dok je zaista nisu uništili, da više neće trebati ni nama ni njima. Zajedno sa svim saradljivim opcijama u Srbiji i sa opozicijom i sa drugim organizacijama i nevladinim i ekološkim udruženjima i drugim udruženjima građana, pa ćemo videti kako je najbolje da za sledeći vikend najavimo koji tip borbe. Ne, prosto ćemo sada malo pogledati vremensku prognozu. Nama nije predstavljalo nikakav problem da 4 sata stojimo na gazeli i na kiši i na vetru i oluje, ali očigledno nije ostalim ljudima bilo lako da se odluče da izađu po toj zaista vremenskoj neprilici,
pa ćemo malo da usaglasimo i sa vremenskim prilikama da odredimo koji je termin i koji vid borbe je najprimereniji u ovom trenutku. Toliko za sad u Danu uživo. Ostanite uz nas. Ubrzo ćemo razgovarati sa Miroslavom Aleksićem. Iako je još 2019. godine potpisan ugovor o kreditu sa Evropskom investicionom bankom za izgradnju kanalizacije na levoj obali Dunava, već 4 godine radovi tapkaju u mestu i pored višegodišnjih obećanja nadležnih, meštani tog dela grada nemaju fekalnu i kišnu kanalizacionu mrežu. To prati, odnosno o tome će razgovarati naša reporterka Dunja Ranković. Dunja, pre nego što kreneš da pričaš o ovoj temi, moram da te pitam kakva je sada situacija na polju, kiša je uveliko počela da pada. Majo, napolju je velika kiša se sručila nad Beogradom. Mogu tako da kažem, mi smo stajali pod otvorenim nebom, međutim zbog kiše, velike grmljavine i vetra morali smo da se sklonimo u bezistan. Evo može sada kolega snimatelj pokazuje kako je trenutno ovde stanje na bezistanu gde se mi nalazimo, a ono što je poznato da kada je ovako nevreme i kada su velike kiše, stanovnici na levoj obali Dunava susreću se sa velikim problemima upravo zbog toga što nemaju izgrađenu kanalizacionu mrežu. O tome zbog čega i nakon 4 godine oni nemaju kanalizacionu mrežu razgovaram sa direktorom Centra za lokalnu samoupravu Nikolom Jovanovićem. Dobar dan, evo sklonili smo se od kiše. Kako je stanje sada sa projektom izgradnje kanalizacione mreže na levoj obali Dunava i zbog čega i dalje tapka sve u mestu? Pa stanje je katastrofalno prema nekim inicijalnim rokovima. Do naredne godine je trebalo da bude izgrađeno 80 km kanalizacione mreže na levoj obali Dunava, uključujući i prečišćivač otpadnih voda, kao i pripadajuće kolektore. Grad je potpisao s Evropskom investicionom bankom u oktobru 2019. godine kredit na 35 miliona evra po dosta povoljnim uslovima, godišnjom kamatom samo 1,5%, što više nema nigde. Međutim, meni je neverovatno da do dana današnjeg apsolutno ništa nije urađeno, ni jedan evro iz tog kredita nije povučen, ni jedan kilometar kanalizacije na levoj obali iz tog kredita nije izgrađen. Znači, pare nisu problem s obzirom da je potpisan ugovor sa Evropskom investicionom bankom. Poslednja informacija koju je dao ministar saobraćaja Goran Vesić je da su oni i Evropska banka našli ko će biti izvođač radova. To je bilo u aprilu mesecu, ali evo, još uvek nije počela izgradnja. Šta vidite kao možda neki ključni problem ukoliko imamo sve ove činjenice na umu? U pravu ste, pare nisu problem, dobar kredit je uzet, međutim, Evropska investiciona banka kao i sve međunarodne i evropske banke imaju stroge procedure, prema transparentnim postupcima se bira izvođač, a meni se čini da to nekim nivoima vlasti u Beogradu i u Srbiji ne odgovara. Mnogo im je lakše, mnogo efikasnije rade kada mogu da biraju neke sebi bliske firme, a kada se radi ovako transparentno, pošteno i prema ozbiljnim projektima, sve ide mnogo sporije i, nažalost, taoci takve politike su građani ne samo leve obale Dunava, već 30% stanovnika beogradskog regiona nema kanalizaciju, a oni posebno pate kada su ovakve padavine. Kamerman je pokazao šta se trenutno dešava, jer pre svega kada nema kanalizacije, onda se dešavaju poplave, uništavanje imovine, a nažalost bio sam svedok kao odbornik, sam često obilazio baš levu obalu Dunava, tu se vrlo često izmeša kiša sa fekalnim otpadom, tako da nema potrebe da dalje objašnjavam koliko je to nehigijenski i ružno, pogotovo imajući u vidu da je ovo prestonica Srbije i grad sa budžetom od skoro 1,5 milijardi evra godišnje. U jednom saopštenju ste rekli da postoji mogućnost da će da se raskine ugovor sa Evropskom investicionom bankom, pa zbog čega? Da, sam gradonačelnik je pokušao da
okrivi Evropsku investicionu banku, njihove procedure. Ja se sa time duboko ne slažem. Kredit je izuzetno povoljan. Za 35 miliona evra je do dana današnjeg moglo mnogo da se uradi i kanalizaciono-crpna stanica i desetine kilometara kanalizacije, tako da mislim da nije problem u Evropskoj banci, problem je u našoj vlasti koja je trebala da to sve sprovede i organizuje radove. A ako mi dozvolite, ja sam se kao i uvek malo pripremio za vaše pitanje, pogledao sam još jednom najnoviji rebalans ovoga budžeta i pored leve obale Dunava, gde sve stoji zato što se ne povlači taj povoljan kredit, ove godine, iako je u planu, bit će urađeno nula kanalizacione mreže u Železniku, nula u Ledinama, nula u Surčinu, nula u Batajnici, nula u Resniku, nula u Sremčici, nula na Altini 2 i nula na Miljakovcu 3, iako su sva ova naselja ušla u budžet i u njima je trebalo da se radi kanalizacija iz gradskog budžeta. Tako da nije problem samo leva obala Dunava, sva naselja gde nema kanalizacione mreže ove godine nema nikakvog napretka, a neću da govorim o tome, a to je posebna tema, da je Beograd najveći grad u Evropi koji ne prečišćava otpadne vode i to je zaista sramota da ne samo da nema kanalizacije, već i tamo gde ima, ona se ispušta u Savu i Dunav, ima oko 150 izliva fekalne kanalizacije, tako da je to zaista ogroman problem. A da li je ovim projektom na levoj obali Dunava predviđeno i da se izgradi fabrika za prečišćavanje? Jeste. To što me vi pitate, leva obala Dunava je zamišljena kao poseban sistem i za kanalizaciju i za preradu otpadnih voda i u ovaj kredit Evropske investicione banke je uključeno i izgradnja prečišćenja otpadnih voda, međutim ne samo da nema tog prečistača, već nema ni one najobičnije kanalizacione mreže i meni je zaista žao i prosto mislim da gradska vlast mora da se izvini stanovnicima leve obale Dunava, ali i svih naselja koje je trebalo pokriti kanalizacijom ove godine iz gradskog budžeta, a koje sam nabrojao. Znači, nije problem samo za levu obalu Dunave, već i sve te opštine i mesta koje ste nabrojali, oni nemaju kanalizacionu mrežu u 21. veku. A trebalo je da se radi ove godine. Postoje još mnoga naselja koje nemaju. Samo sam nabrojao ona gde je trebalo da se radi, pa prema najnovijem rebalansu odjednom piše nula realizacije za ovu godinu. A ironija sudbine je što je do 2013. taj glavni kolektor, mi ga zovemo interceptor, koji treba da gro kanalizacije iz ovog starog gradskog jezgra dovede do fabrike za preradu otpadnih voda buduću u Velikom selu, on je izgrađen preko 50%. I ostalo je samo nekoliko kilometara da se on završi, međutim od 2013. do danas gotovo ništa nije urađeno na tom glavnom kolektoru, tamo gde postoji kanalizacija, da se ona dopremi do Velikog sela i u kasnijoj fazi preradi u budućoj fabrici za otpadne vode. Eto, hvala vam puno što ste govorili za N1. Čuli smo direktora Centra za lokalnu samoupravu Nikolu Jovanovića o tome koliki je problem zapravo kanalizaciona infrastruktura ne samo na levoj obali Dunava, već i u čitavom Beogradu, a imajući u vidu da je i danas nevreme i da nas potencijalno kiša očekuju narednim danima, pretpostavljamo da će stanovnici na levoj obali Dunava imati dodatnih problema zbog toga. Hvala ti, Dunja. Čuli ste uživo našu reporterku Dunju Ranković. Dogodilo se ono što je negde i bilo očekivano. Narodna stranka podelila se na dva dela. Iako je bilo pokušaja smirivanja tenzija tokom prethodnih nedelja najavljivanjem stranačkih izbora u oktobru koje nismo dočekali, jer je Miroslav Aleksić juče odlučio da napusti tu stranku i najavio formiranje nove političke organizacije Narodni pokret Srbije. O razlozima koji su doveli do toga razgovaraću sa sada bivšim potpredsednikom Narodne stranke Miroslavom Aleksićem. Gospodine Aleksiću, dobar dan. Hvala vam što ste ovde. Dobar dan i hvala na poziv. Ko je to prema vama
vama trenutak bio kad ste vi odlučili da, da je dosta, da napuštate stranku koju ste eto toliko godina proveli? Pa dugo to tinje zapravo. Godinu, koliko dugo? Po godinu, dve dana sasvim sigurno su stranci bili problemi. Novi su nastali kada smo postali parlamentarna stranka i jednostavno prosto ono što meni najviše smetalo jeste ta konstantna svađa sa opozicijom od strane nekih funkcionera, prozivanje, bavljenje drugim temama, drugim ideologijama nekih drugih umjesto promovisanju našeg programa. Tako da trajalo je to. Ja sam upozoravao, tražio da ako pozivamo na jedinstvo opozicije ne trebamo da druge ljude prozivamo, etiketiramo ili na bilo koji način pravimo nelagodu. Međutim, jednostavno ima postojala ta neka svađa dilačka politika koja je kulminirala sa protestima Srbija protiv nasilja. Zapravo, jedan deo rukovodstva stranke nije podržavao te proteste. Čak su govorili kod vas ovdje na televiziji da ti protesti ne daju željene rezultate, ne dolaze na njih, da su građani iznevereni i tako dalje, što smatrate potpuno loše. Jer trenutak kad se promenila politička klima u Srbiji su bile ove dve tragedije koje su na sve udarile direktno u lice i to je moment kada se probudila tiha većina i kada su građani ustali i rekli da mi ne želimo više da ćutimo, kada je svo to nezadovoljstvo isplivalo na površinu i strahovi i nesigurnosti i bez i kada je došao moment da svi zajedno s građanima se borimo. E, dakle, moje pitanje je logično, zašto ste čekali godinu dana ako ste već godinu dana primetili da ima dosta stvari sa kojima se vi ne slažete? Dakle, i negde ste ušli u tu trku za predsjednika Narodne stranke, da li je zapravo okidač bilo to što ste smenjeni? Nisam ja ništa čekao. Ja sam računao na to da mi možemo da... Planirali ste to? Ne. Računao sam na to da mi možemo da dođemo do dogovora, da ja nisam ja ćutao. Ja sam govorio o tome unutar stranke, nisam govorio u medijima. Mm-hmm. I sve to što ja sam smatrao da je loše, sam jasno govorio i na predsjedništvima i svuda. Upozoravao sam na nezadovoljstvo ljudi po dubini organizacije. Sugerisao sve ono što mislim da treba se popraviti. Nažalost, eto, nije bilo sluha za to i dogodila se situacija da ovo nije bila moja želja i moj plan. Ovo je plan odbora, ovo je plan članstva stranke. Vi ne možete, neodrživa je situacija da na jednoj strani imate većinsko članstvo, a na drugoj odvojeno rukovodstvo. I prosto moja je obaveza da sve te ljude s kojima sam gradio Narodnu stranku svih ovih 6 godina slušam. Dakle, to su ljudi koji su na terenu sa građanima, na štandovima, prikupljaju potpise, sprovode razne akcije. Ti ljudi su zapravo tražili promjenu. Tražili su promjenu. I dogodilo se... Ali vaše objašnjenje zvuči dosta drugačije. Evo šta je gospodin Jeremić rekao. Nije bilo ličnog sukoba Aleksića i mene, nego je manjina otišla zbog neslaganja sa jasnom politikom Narodne stranke, a to je odbijanje francusko-nemačkog sporazuma za nezavisnost Kosova. Da. Je li to bio razlog? Ne, apsolutno ne. Dakle, zašto? Kao zašto prvo, to gospodin Jeremić? Kao prvo, meni je jako žao što gospodin Jeremić i danas nije u stanju da se suoči sa greškama, nego ih uvijek traži u nekom drugom, jer za sve vrijeme njegovog upravljanja partijom i strankom, njegovog vođstva, zapravo stranka se delila i ljudi su odlazili iz stranke i nijednog momenta on nije zapitao sebe da li je možda neki problem tu, već sada ponovo svaljuje na mene, izmišljajući nekakve stvari koje nisu razlog da se ovo što se dogodilo i na taj način ne poštuje ljude koji su doneli ovu odluku, a upravo zbog takvog ponašanja su i napravili taj korak. I sada kada kaže manjinska stranka, znate, i 106, odnosno 107, da budem precizan, grada i opštine Srbije su ljudi bili tamo. Dakle, 90, preko 90 odbora donelo odluke da podržavaju mene kao kandidata. Dobro, na ali evo samo i samo da se vratim, moram da govorim za ovaj francusko-nemački sporazum. Dobro. Pa ja sam to prihvatio. To je bila moja ideja kao predsjednik izvršnog odbora da pokrenemo tu akciju. Pa ja sam govorio o tome, ja sam bio svuda, ali on želio da bude prvo, tako protiv... je, on je u tom trenutku želio da on bude lice te kampanje, najviše se on pojavljivao, izvršni odbor je radio svoj posao koliko radi, ta akcija je trajala sve dok se nisu dogodile ove tragedije, posle bilo besmisleno. Dobro, moje logično pitanje, pre nego što razjasnimo koliko zapravo ima odbora Narodna stranka, ono što mene interesuje, ako vi niste manjina, kao što to tvrdi Vuk Jeremić, zašto onda niste ostali, učestvovali na demokratskim izborima i izašli na crtu Vuku Jeremiću? Prosto logično je, ako je više ljudi za vas. Pa evo sad ću da vam objasnim. Na demokratskih izbora u Narodnoj stranci nema i zato nećemo na njima da učestvujemo i zato smo ovo odlučili. A zašto nema? Zato što je on zloupotrebljavajući ta svoje ovlašćenja koje mu daje statut, a pritom je i taj statut pogažen, krenula je smena najpre mene i kompletnog izvršnog odbora gde sam ja smenjen na jednoj sjednici. Iskreno da budem potpuno da nisam ni očekivao, to niti je bila tema. Onda su raspušteni u 47 gradova i opština povereništva su raspuštena. Raspušten je smenjenje predsjednika odbora u Nišu, a sa druge strane je krenulo masovno koptiranje ljudi koji su lojalni njemu, koji su lojalni toj struji sa idejom da
5 ili 10% ljudi koji u ovom trenutku daju podršku stranci gospodinu Jeremiću budu ti koji će biti delegati i doneti tu odluku i sad se to predstavlja kao nekakav demokratski čin. Ako je demokratski čin Skupština, pa onda treba pustiti valjda sve članovi, sve odbore da iznesu svoj stav. Čega se bojim? Ali da mi još jednu stvar kažem, to što nije bitno. Moja je obaveza da slušam članove stranke i odbore, da slušam građane Srbije, a ne nikakve elite, ne nikoga ko ima nekakve svoje lične ambicije ili šta god drugo. Prosto, ja dok se budem bavio politikom, služit ću građanima Srbije i služit ću mojim članovima. To je nešto što svi političari kažu. Pa da vam kažem nešto. Ajde nije bitno šta kažu, bitna su dela. Dobro. Ja ne verujem da neko može da ospori da ja nisam bio u ovih 5-6 godina agilan i aktivan. O tome će građani odlučivati. Ajde sad samo da razjasnimo te stvari što se tiče brojeva. Dakle, vi ste izjavili da je vas podržalo od 106 od 126 odbora. Vuk Jeremić jutro saopštava da Narodna stranka ima 67 odbora. Jel to znači da vi neke odbore nazivate, on ih naziva povereništvom, 47 povereništava, vi to nazivate odborima? Pa da vam kažem nešto, znate zašto je razlika? Zato što je on raspustio 47 povereništava i zato što ne računa odbore sa Kosova i Metohije koji su juče bili tu. Izvinjavam se sad što vas prekidam, nastavit ćete, moram da vam dam odgovor. Dakle, povereništvo je kada nemate dovoljno ljudi da napravite odbor i poverenici onda dobiju mandat od 120 dana da ga naprave. 20% tih poverenika su to bili nekoliko godina, novi izvršni odbor je napravio reviziju i svima koji su godinama pokušavali da naprave odbor, konstatovan je istek mandata. Aleksić je sedao na čelu izvršnog odbora i nije menjao te ljude. Zašto? Ja zaista ne bih to da komentarišem, prosto to je, mislim, to ni građani ne zanima. Ja hoću da vam kažem sledeću stvar. Dakle, juče su bili predstavnici svih velikih gradova iz Srbije. Beograd, Niš, Kragujevac, Novi Sad, Leskovac, Subotica, Zrenjanin i tako dalje. Tako, svi veliki gradovi su bili tamo na Oplencu, odnosno njihova rukovodstva, predstavnici tih odbora. Ti odbori su doneli odluke. Prvo, zahtev za sazivanje naredne sednice Skupštine, a odmah iza toga podršku meni kao potpredsedniku stranke. Zapravo, to je jezgro, to je motor stranke i to su ljudi koji su nosili ovu stranku. I ne možete vi sada, samo na osnovu toga što neko želi na lokalu da misli svojom glavom ili ima drugačije viđenje kojim stranka treba da ide, da ih smenite. Ili zato što daju podršku meni ili nekom drugom članu Narodne stranke ili rukovodiocu, da ih smenite jer vam nisu lojalni. To se tako ne radi. I ne možemo mi da govorimo o tome da se borimo na ulici protiv toga da živimo u privatnoj državi Aleksandra Vučića, a da dozvolimo da živimo u stranci, da postojimo, odnosno budemo u stranci koja je privatna. Ili da govorimo o tome kako tražimo izborne uslove od vlasti u Srbiji, da se borimo, a da u našoj stranci se to potpuno drugačije predstavlja. Pa šta to znači? Kakvu mi politiku nudimo građanima? Jer smo mi iskreni prema njima ili ćemo da tražimo sada na razloge i objašnjenja da kažemo ne, to je manjina, pa to prosto vreme će pokaže. I to što govorim ja i što govori gospodin Jeremić i što govori svaki političar u Srbiji. Svako može da dođe sada i da svojim veštinama spinuje ili manipuliše građanima. Dela ostaju i dela su ta koja će se videti u budućnosti. Dobro. I koliko je ljudi ostalo i koliko je ljudi otišlo i koji su ti odbori, vrlo brzo će se to saznati. Dobro. Pa ne može se to kriti. Ono što znamo jeste saopštenje predsjedništva Narodne stranke da je napustila 264 člana. Čuli smo da i Narodna stranka ima oko 10 do 11.000 članova. Šta vi kažete na ovih 264 članova? Da li je to toliko? Ili... Ako je nekome logično da iz 100 odbora, preko 100 odbora u Srbiji izašlo samo 264 člana, onda... Hajde vi nam dajte onda ono što je logično. A bit će hiljade i hiljade članov. Dakle, ti ljudi su tražili od mene ovo. Shvatate, nije ovde sada suština da sam ja nešto tražio poziv. Ja ni jednog funkcionera Narodne stranke nisam pozvao. Ni jednog da stane iza mene. I sami su ljudi u stranci, članovi i određeni rukovodioci stranke tražili da ja budem taj. Zato što osluškuju građane, zato što se promijenila politička klima, ambijent, iz XY razloga. Dakle, sad vi govorite, zapravo oni govore kako je to sad eto neka manja grupica, nešto iza, pa nije tačno. Ja ne bi uopšte ulazio u ovo. Pa ja nemam, pa imam ja dovoljno političkog iskustva. Dobro, moramo da razjasnimo ono što je gospodin Jeremić rekao. Ali to su zapravo, moram da vam kažem, ja razumem da gospodin Jeremić sada hoće pošto poto da sebe ubedi da to zapravo nije tako, ubeđujući javnost, možda i neke ljude na koje on tu računa, ali zapravo realnost će se vrlo brzo videti na terenu, videće se u brojkama, sve će se znati. Ja vam kažem da će naša organizacija
Onog momenta kada se budemo registrovali, to će se dogoditi vrlo brzo, skupit ćemo 10.000 potpisa i da ćemo u jednom danu formirati 100 odbora. Dobro. Mi sada imamo te odbore koji već postoje. Još i to su čitave celine. Narodna stranka, žao mi je, ostaje bez toga. I ne može se govoriti o podeli. Kakva je to podela kad imate na jednoj strani 90%, na drugoj 10%? I još jednu važnu stvar moram da kažem, koja je važna za društvo i koja je važna za građane ove naše zemlje. Potrebnija je još jedna stranka koja će sarađivati sa celom opozicijom i moći da se dogovara o svemu, nego jedna stara koja nije mogla sarađuje ni sa kim. I bit će veću korist od toga imati i društvo i opozicija. Želim da razbijem tu famu koja se pravi da sad kao eto, sad vidim i neki analitičari komentarišu kao to je neka podela, nije dobro. Jednostavno, nešto što ne može da da rezultat i nešto što ne daje rezultat za opštu stvar. Reč podela ima smisla, podelila se stranka, pa jedan deo ljudi otišli sa vama. Slažem se, neću ja da bežimo toga. Još jedna stvar koju je gospodin Jeremić rekao, da su događaji u Narodnoj stranci na prvom mjestu pokrenuti, inspirisani izvan stranke. Šta kažete na to? I šta kažete na to da vaše bivše kolege reaguju tako što kažu da vi činite grešku i da to sve ide u korist ove vlasti, odnosno Aleksandru Vučiću? Da li osjećate takvu vrstu odgovornosti, jer stalno pričamo o tom ujedinjenju opozicije, a kada se ovako nešto dogodi, ima li odgovornosti u tom smislu? Pa ja ne osjećam apsolutno nikakvu odgovornost, savjest mi je potpuno čista. Radio sam svom snagom i najbolje što znam i umem za Narodnu stranku. Na kraj krajeva ja sam jedan od prvih osnivača. Ta stranka je stranka koju sam ja registrovao sa svojim ljudima i sakupio 10.000 potpisa pre 7 godina i dao je na sto gospodinu Jeremiću i rekao ti ćeš biti predsjednik, ja ću biti potpredsjednik, ajmo da se ujedinjujemo i okrupnjujemo. To su bili principi mog tadašnjeg Narodnog pokreta Srbije koji je bio zvanično registrovan kao politička stranka. I nastavio sam svih 6 godina da radim najviše i najbolje što sam znao i što sam umeo. I nemam nikakav problem s time. Ovo je nešto na što sam ja nateran. Znate, meni je žao što i ti ljudi koji to komentarišu, a i sam gospodin Jeremić, nijednog momenta nisu pokazali trunku samoodgovornosti i da vide da možda greška nije do njih. Pa nisam ja prvi koji se odluči na ovaj korak. Pa ja sam nateran na ovo. Znate koliko ljudi je do sada za ovih 6 godina napustilo stranku? Koliko ljudi je, koliko puta se stranka dela? To je sve loše. To sve su bili. Ja sam sve to vreme bio čvrsto s gospodina Jeremića. I nisam imao problem s njima. I samo da završim, da ovu stvar razjasnimo. Tako da u ovom trenutku, ovo što se dogodilo, pa ja sam smenjen samo zato što su ljudi tražili iz članstva stranke po dubini da budem kandidat za predsjednika. To je jedini razlog. Smenjen sam i ceo izvršni odbor je raspušten. Znate, ali to sad je već iza nas. Ja ne želim više da danas će to biti tema sutra. Dobro, prosto neke stvari se moraju razjasniti, pošto je jutro su gostali gospodin Jeremić. To ni građane ne zanima preterano šta se dešava kod nas. Imali ste jednu poruku juče sa Oplence za Vuka Jeremića. Prošlo je vreme elite i salonskih političara koji očekuju da njima služi narod. Ne samo danas i u budućnosti političari moraju da služe narodu, nikako obrnuto. To je suštinska razlika. Ne možete vi sa Vračara i Sladovine da raspuštate odbore samo zato što drugačije misle. Šta je to značilo? Dakle, toliko ste godina bili sa Vukom Jeremićem, sad ga nazivate, ako mogu da zaključim iz ovoga, salonskim političarom i nekom ko sedi u Hladovini na Vračaru. Zašto ste toliko godina čekali ako imate takvo mišljenje? Pa znate, kad ne verujete u nešto i neku ideju, onda ne predajete se lako i onda se borite da menjate. Ja sam rekao sam vam malo čas, ja sam o svemu tome govorio. Govorio sam da moramo biti međunarodom, da moramo biti na terenu, da ne možemo da glumimo elitu, da građani od nas očekuju da budemo i na Reci u Dadincima i da budemo u Nedeljicama kad se borimo protiv Rio Tinta i da budemo u Boru kad se borimo za građane Bora protiv Ziđina i kad se borimo sa građanima na Savskom nasipu. Dakle, građani traže ljude kojima će dati poverenje. Daće poverenje onima koji budu pokazali da su spremni da služe građanima, ne da građani služe njima. Ja takvu Srbiju želim. I ja želim da se borim za takav politički sistem gde neće više političke elite biti te kojima će služiti građani, nego obrnuto. I to je nešto što treba ovom našem društvu. Ako to uspemo da uradimo, napravit ćemo ozbiljnu državu. Nama treba sistem, takav sistem, da popravimo društvo, da svaki građanin i svako dete bude bezbedno, da nema nasilja, da se kriminal i korupcija i mafija koji su razorili Srbiju eliminišu, da postoji sistem odgovornosti u ovoj zemlji. Zapravo ja to smatram. A ne možete vi sad samo analizirati i pričati šta bi neko drugi trebao da uradi ili šta radi nešto dobro ili loše. Moramo da budemo aktivni i moramo da budemo prisutni. To je prosto promenilo se stanje na političkoj sceni. Zapravo, to što je možda nekada važno, danas više ne važi. Građani su s pravom izgubili poverenje u političare generalno,
a s druge strane bez njih se ne može. E sad je pitanje ko će biti taj koji će uspeti u ovom trenutku da dobije poverenje građana i da bude spreman da odgovara za to poverenje koje bude ovaj sa građanima izgradio. A ja mislim da da se to dramatično... To je negde već malo priča pred izbore i za kampanju. Hajmo da pričamo sad malo o budućnosti. Dakle, podneli ste ostavku na sve funkcije, ostali su vam poslanički mandati. Čuli smo kako će izgledati novi poslanički klub Narodne stranke. Oni imaju 8 članova. Vi u ovom trenutku, s obzirom na ljude koje ste pomenuli juče, imate 3 poslanika, uključujući vas 4. Jedan vam nedostaje. Da li ko će biti taj peti da vi imate svoj poslanički klub? Znaćete to narednih par dana. Dakle, mi imamo poslanički klub već dogovoren. Hajde da vam pomognem, pošto mediji već pišu. Da li je to Miloš Parandilović, samostalni poslanik, ili bi to moglo da bude Marija Lukić? Eto sad, to su neke stvari. Pa dobro, novinari razmišljaju malo. Ja ne znam, ali nije bitno. Pa da, sasvim sigurno ćemo već sutra verovatno podneti zahtev za formiranje poslaničkog kluba. Razgovaramo još sa nekim poslanicima, tako da ne bih sada da otkrivam to do sutra, pa strpite se, eto. Ali dobro, da li će biti jedno od ova dva imena biće, možda? Biće. Dakle, biće verovatno. Ili Miloš Parandilović ili Marija Lukić. Dobro. Sa Marijom Lukić, evo reći, mislim, nije bilo razgovora nikakvih oko toga, tako da to... Znači, to je Miloš Parandilović, samostalni poslanik je peti... Ali još uvek to sačekajte da, jer... Pa dobro, ako nije Marija Lukić, onda je Miloš Parandilović. Pa nisu jedino oni s kojima razgovaramo, dakle, koji će dati meni podršku. Dobro, sačekat ćemo onda sutra. Najavili ste prikupljanje potpisa. Mislite li da ćete uspeti tako brzo da ih prikupite? Koliko će vam trajati vremena? Ja mislim da ćemo to da završimo u jako kratkom roku. Dakle, planirali smo da to u avgustu sve završimo. Mi ćemo već od četvrtka praktično krenuti po Srbiji da prikupljamo potpise. Trenutno se sprovode te tehničke pripreme i očekujem da vrlo brzo to završimo. Predemo zahtev Ministarstvu za registraciju političke organizacije sa idejom da već od septembra mi praktično budemo politički subjekt koji će moći da sprovodi svoje politike, svoje ideje i zajedno sa građanima nastavimo ovu borbu i na ulici u sklopu protesta Srbije protiv nasilja i u parlamentu i na svakom drugom mestu. Pripremamo se za izbore i naravno sarađujemo sa kolegama. Moja ideja jeste da napravimo što širu platformu opozicionu i da se na taj način suprotstavimo. Koji je to broj odbornika u Beogradu? U Beogradu imamo 4, koliko je potrebno za odborničku grupu. U Beogradu će Narodni pokret Srbije imati odvojenu odborničku grupu. Narodna stranka neće više imati odbornički klub u Beogradu i eto, to je ta realnost. Hajde sada malo pričamo o pravcu vaše nove političke organizacije. Ja bih vam postavila pitanja, vi možete razjasniti ili možete davati kraće odgovor. Ići ćemo na neke ključne teme. Sankcije Rusiji, da ili ne? Ne. Zbog čega? Pa zato što to je bio stav Narodne stranke ranije, ja tu nemam neku dilemu, prosto u ovom trenutku to je vreme već prošlo, dakle, nikakvu korist Srbije sad od toga više ne bi imala. To je jedna stvar. Druga stvar je principijalno, kao neko ko je bio pod sankcijama i ko zna šta to znači i koliko to pre svega košta građane, mislim da bi trebali da budemo uzdržani po tom pitanju i da, bez obzira na sve i na sve to što se dešava i na svu tu, da kažem, agresiju koja se sprovodi na Ukrajini, mislim da Srbija baš zbog svoje prošlosti treba da ima tu svoj stav i da prosto radi ono što je pre svega u interesu građana Srbije. Ništa nama to u ovom trenutku sasvim sigurno ne bi pomoglo, a moglo bi da nanese štetu s obzirom na neke veze, pre svega ako gledamo energetsku oblast koju imamo sa Rusijom i sve to što bi na neki način moglo da nanese štetu građanima, mislim da ne treba raditi. Srbija mora da bude na prvom mjestu i građani Srbije. Dobro. To je suština. Kosovo, sprovođenje Ohridskog sporazuma, implementacija? Pa protiv smo francusko-nemačkog sporazuma i ja sam učestvovao u toj čitavoj kampanji zato što smatram da taj sporazum podrazumeva trajnu predaju Kosova i to je nešto o čemu sam ja govorio u Skupštini mnogo puta. Ja ne menjam svoje stavove, ono što sam govorio i što sam tražio od predsjednika Vučića. Pa nije Kosovo, ne može Kosovo da bude uslov. Znate, ako u Evropi jedno od ključnih vrednosti jeste teritorijalni integritet i suverenitet članica Europske unije. Ali poglavlje 35 je nešto na što smo se obavezali briselskim sporazumom. Pa to sad mi ne znamo. To što se tiče Ohridskog sporazuma, što se tiče drugog briselskog, to gotovo da niko nije vidio. Za Evropu to može da bude... Pa naravno da jesam. Narodna stranka je, kad otvorite sad, ako hoćete i Wikipediju ili program Narodne stranke, tu se jasno vidi da je to proevropska građanska desnica. I ostajem
apsolutno odan tom i smatram da moramo da se borimo. Ali jutro smo od gospodina Jeremića čuli nešto drugo u tom. Pa ja sad to ne bih komentarisao. Očigledno gospodin Jeremić menja svoj geopolitički kurs i pravac i to traje već neko vreme. Ja smatram da mi ne možemo da se oglušimo na to da smo mi pre svega na evropskom prostoru, da težimo evropskim vrednostima. A kako Srbija da bude u Evropi? Koji bi negde bio? Pa tako što ćemo da reformišemo naše društvo, tako što ćemo da napravimo, da izgradimo drugačiji sistem, tako što ćemo da težimo da sve ono što je dobro u razvijenim zemljama evropskog sveta prihvatimo, ne da prihvatamo samo nešto što je loše. Znate, i prosto, ako mi ne reformišemo društvo, pa mislite da ćemo tako što će neko reći, evo, priznaćemo Kosovo da uđemo u Evropu, pa ne, nećemo. Naravno da nećemo. Ili će nas prihvatiti onako kako treba, kao suverenu i ozbiljnu zemlju koja je zaslužila da bude član jedne takve zajednice, ili nas neće ni prihvatiti. Dobro, ne zbog Kosova. I samo još jednu stvar. Okay. Dakle, toliko smo mi daleko sad u ovom trenutku u Evropi, jer ovaj režim na vlasti nas udaljava od Evrope. Sve vreme nas udaljava. Ništa ne reformišemo. Evo, imamo još malo vremena. Pride, istopolni brakovi. Pa ja ne znam, ja pravo da vam kažem, nismo se oko toga ni ranije izjašnjavali, vidjet ćemo, to su sad neke teme do kojih vi ste sad ušli, neka sitna, svako ima pravo na svoje opredeljenje, zapravo tu nemam dileme i kad su u pitanju manjine i kad su u pitanju svi, svako ima pravo da... Pitam vas po izjave vaše koleginice do jučerašnje, Parlić... Ne bih ni to komentarisao, zapravo ja to ne bih izgovorio nikada. Dobro, mešanje crkve... Mislim da svako ima pravo da... Na svoje da se šminka, opredeljenje. Na svoje opredeljenje svako ima pravo. Mi se borimo za zemlje jednakih prava. Kad se muškarac šminka, ako on pa to je moj lični stav, ali ja sam političar. Ja lični mogu stav vam je šta? U kom smislu? Da li vam je u redu? Pa zavisi u kom je to kontekstu napravljeno. Ako je to za potrebe onoga što je taj momak radio, pa šminka i nas kad dođemo ovde kod vas na televiziju, zar ne? Zapravo, a ako neko promoviše sada nekakve te drugačije vrednosti, to je sad već neko drugo pitanje. Dobro. Tako da ne može se gledati to baš samo izolovano. I još jedno poslednje pitanje, ovo je kao neki kviz. Mešanje crkve u državnu politiku, vaš odnos prema SPC-u? Da, crkva ne treba se meša u državnu politiku. Ja jesam vernik i smatram da crkva zapravo treba da bude moralna vertikala u jednoj zemlji i da crkva treba zapravo da ukazuje na neke stvari u društvu, ali ne u smislu direktnog uplitanja u to što su politički odnosi. Hvala najlepše na vašem vremenu. Ostanite uz nas, brzo se vraćamo. Tužiteljka Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, Bojana Savović, koja je duže od godinu dana vodila istragu oko EPS-a, smenjena je nakon hapšenja 6 osoba. To je vest koja je objavljena 23. februara ove godine, nakon čega su usledili protesti. Pa napadi na smenjenu tužiteljku, kao i na njenu koleginicu Jasminu Paunović, a skoro pola godine kasnije i dalje nije razjašnjeno zašto su smenjene. Naša gošća je upravo tužiteljka Bojana Savović. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovde. Dakle, vi ste i dalje u istom tužilaštvu, ali ste premešteni na drugo odeljenje. Kako izgleda sada vaš posao tužiteljke u odnosu na ono što ste radili ranije pre vaše smene? Pa, to su uobičajeni poslovi, samo je u pitanju druga vrsta materije. Druga su krivična dela i na neki drugi način je organizovan rad u smislu dinamike suđenja i dežustava, ali u principu je to se, da kažem, na neki način vrlo slično. Da li vam nedostaje staro odeljenje? Predmeti da, materija da, ali da kažem rukovodstvo, kolegi, atmosfera apsolutno ne. Dobro. E sad, da li ste upoznati što se dešava sa predmetom EPS-a na EPS na kome ste radili upravo pre smene? Ne, ja nemam nikakvih dodanih tačaka, niti mi na bilo koji način omogućen uvid, prosto ne radim u tom odeljenju, ni drugi kolegi iz tog odeljenja nemaju uvid. Ovo je samo koleginica koja je zadužena s tim predmetom, zna šta se u njemu događa, tako da nemam nikakve informacije. Na koji način sad gledate na ovaj trenutak, dakle, kao što sam i rekla negde u najavi, prošlo je 6 meseci, da li ste vi išta saznali nakon onog što ste izašli u javnosti, nakon što smo čuli da ste smenjeni, dakle, bilo je dosta insinuacija da je to upravo zbog ovog predmeta i predmeta na kojima ste vi radili. Kako vam se sada čini taj protok vremena? Pa evo sad, kada je protoko toliko vremena, imam utisak da sve ovo što se kasnije izdešavalo i dalje se dešava, uveliko prevazilazi taj predmet EPS-a. Mislim da se negde ovde
ovde sada kroz svoje ovo vreme i ove razne postupke iskristalisalo u kakvom pravnom sistemu mi živimo i ko su u stvari svi ti tužioci koji odlučuju o pravima i slobodama građana. I mislim da je to negde mnogo značajnije, jer smo mi sada kao pravnici se obraćali institucijama i terali smo institucije da na neki način zakonito rade svoj posao. Međutim, koliko smo mi više insistirali i podnosili nekih prijava i akata, imam utisak da su oni sve više i više upadali u neki mulj. Tako da meni je osnovni utisak što se svega toga tiče upravo taj. Da smo istrali mnogo nekih krupnijih stvari na videlo i da su sad i one mnogo važnije ono čim trebamo da se bavimo. A ceo neki osjećaj, pogotovo posle ove odluke disciplinskog tužioca, zaključeno je da je sve to ovo u stvari bila moja želja i da je sve to urađeno, da se meni usliši eto ta želja koja izgleda ja nisam bila svesna. Dakle, ispada da ste vi zapravo želeli premeštaj. Tako je, tako je. To se svoje vreme potencira i u toj odluci disciplinskog tužioca. Izlaze neke nove videovi te moje želje time što sam se javila da pomažem kolegama kad dežuraju, što je običajen i normalan način kolegijalnosti koji bi u svakom normalnom tužilaštvu bio pohvaljen. Ovde i to meni je uzeto kao neka vrsta otežavajuće okolnosti. I kroz tu neku odluku koja je sada doneta, koja nije meni bila dostavljena, jer izgleda da je praksa disciplinskog tužioca da ne dostavlja te odluke automatski onima na koje se odnosi. Videla sam da su sada uzete izjave od tri koleginice koje su bliske Nenadu Stefanoviću, od sekretara tužilaštva koji je on i zaposlio, od koleginice koje je on postavio za rukovodioca i zamenika rukovodioca koruptivnog odeljenja. Nama nisu dostavljene te izjave na izjašnjenje, da dostavimo neke kontradokaze i povereniku i disciplinskom tužilacu prosto nije palo na pamet da obavi razgovor sa bilo kojim drugim ljudima. Bilo je više od 60 javnih tužilaca koji su potpisali peticiju. Za njega je bilo dovoljno eto, te tri izjave probranih ljudi koje on odlučio da uzme. A sa druge strane, on se bavio nekim, kaže, izjavom iz medija koje smo davali Jasmine i ja. On je sam probrao neke izjave bez navođenja kad je to rečeno, u kom kontekstu je rečeno. I tako da je bilo vrlo zanimljivo ste pristup takvog tužioca rešavanju tom problemu. Samo da razjasnimo i zbog gledalca, radi se o disciplinskim prijavama koje ste vi i vaša koleginica podnele. Jeste, protiv Nenada Stefanovića i Brankice Marić. I te disciplinske prijave su združene sa još tri disciplinske prijave i o svima onako đuture nabacano odlučeno i zato i propušteno da se o svakoj stavci u tim disciplinskim prijavama i odluči i lepo obrazloži. I sad ono što je vest koja je odjeknula ovih dana jeste ono što je saopštila poslanica SSP-a Marinika Tepić. Ona je podnela krivičnu prijavu protiv članice tužilačkog saveta Tanje Vukićević, zbog falsifikovanja zvaničnog dopisa u kom se navodi da vi i vaša koleginica Jasmina Punović niste podneli krivičnu prijavu protiv šefa višeg tužilaštva Nenada Stefanovića. Koji je vaš komentar? Ja sam videla iz medija i sa tog Twitter naloga, videla sam da je odgovor glasio da nisu podnete disciplinske prijave. Uopšteno nije precizirano da li su to samo naše ili neke druge. Ja, kao što vidite, pošto postoji odluka, odbačaju tih disciplinskih prijava. Nesporno da su podnete četiri disciplinske prijave, a koje obrazloženje, to ćemo videti, epilog, imajući u vidu da je podneta krivična prijava protiv Tanje Vukićević za falsifikovanje službene isprave, to će utvrditi prvo osnovno tužilaštvo. E sad, Visoki savet tužilaštva je reagovao na pisanje portala nova.rs koji su pisali o ovoj temi i navodi se. Visoki savet tužilaštva je zakonski precizno i jasno, ne samo stručnoj i širokoj javnosti, pojasnio da su dopisi koji izborni član saveta Tanja Vukićević poslala Narodnoj skupštini kao odgovore Narodnoj poslanici Mariniki Tepić odnosili samo na konkretna pitanja koje je ona postavila tokom dva zasedanja Narodne skupštine. Kako vidite vi ovo objašnjenje, a imamo potpuno drugu tvrdnju? Da, ja ne znam koje je bilo poslaničko pitanje, ali iz ovog odgovora jasan, meni je odgovor jasan. E sad, kažem, to može biti i domen odbrane u tom postupku koji se bude vodio pred prvim osnovnim tužilaštvom. Možda će na taj način Tanja Vukićević izneti svoju odbranu. Takođe, navodi se da je istinito da je Jasmini Paunović 19. juna ove godine preko pisarnice dostavljeno obaveštenje odluci koje je doneta podomljene prijave, da to nije bilo moguće u vašem slučaju jer ste bili na odmoru i da ste vi dobili ponovio slanje obaveštenja 11. jula uz potvrdu uručenja. A u tekstu se navodi, odnosno njihovom obrazloženju, da oni jednostavno i nisu dužni da podnosiocima
šalju takve odluke? U pravilniku to nije regulisano. Oni su uspostavili praksu, Visoki savet i disciplinski tužilac, da ne dostavljaju odluke podnosiocima, nego samo kad oni to posebno zahtevaju, što je vrlo čudno. Ali je čudno što nas nisu uključili uopšte sam postupak odlučivanja. Dakle, mi nismo uopšte upoznati sa novim navodima, novim izjavama koje su potpuno neistinite. Nismo imali mogućnosti da na njih odgovorimo, a vrlo je opasno zato što je odluka ova disciplinskog tužioca konačna. Ne postoji pravnog leka. Da li je uopšte obavljen razgovor sa vama i sa vašom koleginicom? Ne. Ne, kažem, on je pratio, kaže, neke naše nastupe u medijima. Ja ne znam šta je pratio, pošto nije precizirao nikada. I neke rečenice koje vidim da su istrgnute iz konteksta, da je preneo deo te rečenice. On je kao nesporan dokaz citirao i zapisnik sa kolegijuma nekog višeg tužilaštva u Beogradu. Međutim, problem je što se zapisnici sa kolegijuma ne dostavljaju nama. Na uvid mi ne potpisujemo te zapisnike s kolegijuma i ne postoji ni jedan način da vi prigovorite na istinito sadržine tih zapisnika. Tako da, prosto svaki tužilac može da unese i da je 50 zelenih vanzemaljaca sedelo na tom kolegijumu. Ne postoji način da mi to osporimo. Šta se može očekivati od ove prijave koju je podnela gospođa Tepić, ako mediji navode da je Tanja Vukićević zapravo članica Visokog saveta tužilaštva i negde slovi za blisku saradnicu Zagorke Dolovac? Pazite, oni svi zaista deluju nekako sinhronizovano i usaglašeno i verujem da niko u tako jednom ozbiljnom državnom organu ne bi na svoju ruku dao neke informacije bez provere u pisarnici, bez konsultacije, pogotovo odgovor na poslaničko pitanje. Tako da verujem da su upoznati svi sa tom odlukom. Kažem, to će sad biti predmet ispitivanja, predmet koji je u toku, tako da zbog toga ne bi komentarisala. Dobro. Takođe, vi ste podneli prijavu protiv Brankice Marić Etičkom odboru Državnog veća tužilaca, u kojoj ste naveli da je bila njena namera da vas ponizi i umanji vaš lični i profesionalni ugled. Šta je bilo sa tom prijavom? Imali je epiloga? Nemam uopšte informacije. I za onu ranije prijavu koju je odlučivao poverenik, rekao da je u delu te prijave opet dostavio etičkom odboru. Mi nemamo nikakve obaveštenja etičkog odbora. Sve se radi vrlo netransparentno. To je ono što je najvažnije, kažem, iz svega ovoga proizašlo. Mi vidimo da ni ova odluka disciplinskog tužioca nije objavljena na sajtu, na primjer, njegovom, da mogu svi tužioci za ubuduće da znaju šta su to disciplinski prekršaji, šta nisu. Da shvate da je dozvoljno lupati šakom o sto kada se drži kolegijum. Mi prosto moramo da vidimo koji je stav disciplinskog tužioca o disciplinskim prekršajima. I ono što je jako važno, pošto je disciplinski tužilac dao veliki značaj tim izjavama koleginica, on je sa druge strane to što je Nenad Stefanović prekršio odredbe pravilnika o upravi javnim tužilaštvima i nije pribavio mišljenje kolegijuma, rekao da se samo radi o običnom propustu u radu. Isto tako je rekao da to što je i nadređeni viši tužilac trebao to da kontroliše, da se isto radi samo o običnim propustima u radu, tako on ih zove. Ali ono što je možda najvažnije u njegovoj odluci je to što je disciplinski tužilac konstatovao da Nenad Stefanović nije bio u obavezi da bilo kome bilo šta obrazlaže. To je zaista jedan fascinantan stav da za ljude koji se nalaze na javnim funkcijama, koji rukovode najvećim tužilaštvom u Srbiji, i uopšte za sve druge ljude koji se nalaze na čelu javnih preduzeća, javnih ustanova, na čelu bolnica, stav da oni nisu dužni bilo kome bilo šta da obrazlaže. Upravo je obrnuto. Oni su dužni svima sve da obrazlažu. To je neka zamena teza da ja ne znam u kom momentu su oni pomislili da je to neka njihova dedovina, da su oni na čelu nekog privatnog DOO-a ili STR-a i da prosto nemaju tu odgovornost. Ne, oni se nalaze na čelu javnog, a ne privatnog tužilaštva, barem formalno, i dužni su da svima sve obrazlaže i da postupaju transparentno u skladu sa zakonom i u skladu sa pravilnicima. Sad se setila, moram da vas pitam još za jedan slučaj. Vi ste radili na predmetu koji se ticao Telekoma, to je bilo po krivičnoj prijavi koju je podnela United Grupa. Ako sam ja dobro shvatila, vi ste na tom predmetu, na toj prijavi radili duže vreme, ako se ne varam 2 godine, vi me ispravite ako grešim, možda sam i pogrešila. Tako nešto možda da. Da, nakon što je drugi tužilac preuzeo taj predmet, prijava je momentalno odbačena. Kako to komentarišete? Da li je to moglo da ima veze? Sad ću vam reći, imajući u vidu da je podnet prigovor i koliko ja znam iz medija da nije još odlučeno po tom prigovoru, važno je da vam kažem da po novom zakonu o javnom tužilaštvu je uvedena nova disciplinska odgovornost za javne tužioce, a to je
da ne smemo da komentarišemo predmete koje su u toku. To je nešto novo. I to je jako problematično zato što se ne postavlja ograda da ako biste time ugrozili istragu, jasno, nego bilo koje istupanje. Što znači da ukoliko vi imate neke obstrukcije u radu predmetu od strane policije ili upravo od vašeg nadređenog, pa nadređeni neće vam dozvoliti da izađe neki akt iz tužilaštva, prosto on rukovodi pisanicom, ekspedicijom, ne možete podignuti optužni predlog. Vi ne smete da se obratite javnosti i da kažete tu činjenicu. Da, ja jesam zadužena predmetom, ali imam obstrukciju u radu, zato što se u tom predmetu sprovodi istrage i sprovode dokazne radnje. To je jedna vrlo opasna novina u novom zakonu o javnom tužilaštvu uz brojne druge stvari na koje smo mi ranije ukazivali, ali eto, nažalost, takvi... To znači da na tužioca može da utiče njegov nadređeni, a on nema kome da se požali. Apsolutno. Jel bi adresa bila republička tužiteljka u tom slučaju? Ako vaš nadređeni ima problem sa nečim što vi radite, da li bi onda adresa bila Zagorka Dolovac u tom slučaju? Verovatno bi, ali meni je teško zamisliti da viši javni tužilac u Beogradu bilo koji može da radi nešto što nije sinhronizovano sa voljom vrhovne tužiteljke Zagorke Dolovac. Dobro. Zamolila bih vas i samo da prokomentarišete vest više javno tužilaštvo je saopštilo da je obavestilo službu unutrašnje kontrole Ministarstva unutrašnjih poslova u slučaju postupanja načelnika policijske uprave za grad Beograd Veselina Milića 3. maja da nema elemenata krivičnog dela za koje su oni nadležni, već eventualno osnovnog tužilaštva. Kako vam se je tu procedura ispoštovana? Ja ne znam da li su obrazložili zbog čega nema elemenata krivičnog dela, na primjer nesavjesno rad u službi, za koje bi bilo nadležano upravo odeljenje za borbu protiv korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu. Da li su doneli odluku sa razlozima zašto nema tog krivičnog dela, da li su oštećenima dali pravo prigovora, to mi nije poznato. Ovako nekako paušalno obaveštenje bez odluke o tome zašto nema tog elementa tog krivičnog dela mi nije najjasnije. Nije najjasnije. E sad moram i da vas pitam, iskoristit ću priliku da vas pitam i za medije. Verovatno ste upoznati sa tim da je o našoj kući, odnosno našim novinarima, napravljeni video spotovi koji se emituju, obavešteno je tužilaštvo, nije reagovalo. Da li je to urgentan predmet? Kako vi vidite? Da, mislim da je tu negde došlo do zamene teza da nekako se pozivaju ljudi iz javnog života koji bi trebalo da opredele kvalifikaciju tog krivičnog dela. Međutim, i tu je situacija upravo obrnuta. Tužilaštvo je dužno samo da reaguje. Nije potrebna nikakva krivična prijava i u obavezi je da reaguje. Postoji opšte obavezno uputstvo Zagorke Dolovac iz 2020. godine da su ti predmeti hitni u kojima su oštećeni novinari. Dakle, tužilac za visokotehnološki kriminal u ovom konkretnom slučaju dužan hitno da formira predmet. I on je dužan da kaže javnosti da li tu ima elemenata krivičnog dela, na primjer, izazivanje panike i nereda. Jer se to krivično delo vrši ko pronošenjem lažnih vesti ili tvrdnje izazove paniku. Ja verujem da kod tih ljudi koji su targetirani izazvana panika. Ako nema to krivično delo, on je dužan da kaže da li ima krivičnog dela narušavanje poslovnog ugleda i kreditne sposobnosti, tako se zove krivično delo, ko opet iznošenje lažnih tvrdnji narušava nečiji poslovni ugled ili krivično delo uvrede. To su krivična dela koja se gone po privatnoj tužbi, ali je policija dužna da otkrije učinioce i tih krivičnih dela, da dostavi onima koji su za to zainteresovani kako bi mogli podneti adekvatnu optužni akt. Dakle, tužilaštvo je to koje treba da odreaguje, da kaže koji krivičnih dela nema, koja krivična dela je razmatrao, zašto ih nema, a kojih eventualno ima. Nama je ovde ta reakcija opet izostala i mi se opet bavimo time da mi smo ti koji treba da nagađamo da li ima, kog dela ima, ne. To je obaveza tužilaštva da hitno reaguje, da formira predmet i da obavesti oštećene i da im da pravo prigovora opet na tu odluku. Hvala vam mnogo na vašem vremenu koje ste izdvojili za televiziju N1. Hvala. Vi ostanite uz nas, brzo se vraćamo. Posao prodaje mašina za proizvodnju municije između belgijske firme NLC i državne firme Borbeni složeni sistemi košta je bar 13,8 miliona evra više nego što je to realna cena, pokazuje revizorski izveštaj KPMG-a i dokumentacija do koje je došao BIRN. O tome pričamo sa mojim kolegom Sašom Dragojlom, novinarom BIRN-a. Saša, hvala mnogo na vremenu koje izdvajaš za nas. Hvala na pozivu. Dakle, vi ste došli do dva izveštaja revizora. Hajde da čujemo šta se u njima navodi. Da, pa ovo je dosta interesantan slučaj. Dakle,
Određeni lik dokumenata prošle godine pokazao je da je belgijska kompanija NLC sarađivala sa ruskim kompanijama, iako je Evropska unija naravno uvela sankcije za takvu saradnju. Međutim, ono što je nama u Srbiji mnogo interesantnije, to je taj poslovni odnos te belgijske kompanije sa srpskim firmama. Dakle, naravno, oni su prvo sumnjičili da je preko Srbije ta municija i te mašine da su moguće izvezene u Rusiju. Međutim, ono što smo mi u Birnu utvrdili, za to nema nikakvih dokaza. Dakle, Srbija je kupila te mašine za sopstvene potrebe. Međutim, ono što je mnogo interesantnije za srpske građane jeste da sva dokumentacija pokazuje da su te mašine preplaćene za 13,8 miliona minimum, ono što smo mogli da utvrdimo iz te dokumentacije. Dakle, kada je otkrivena ta veza sa Rusijom, vlasnik NLC-a je angažovao KPMG, jednu od najvećih revizorskih kuća na svetu, da prosto pogleda sve te sumnje. I revizor, dakle, koji se bavio time, forenzički istražitelj, on je utvrdio dve ozbiljne finansijske anomalije u poslovanju sa srpskom firmom Borbeni složeni sistemi, koji je u vlasništvu Jugoimport SDPR-a, jedna od najvećih i najbitnijih srpskih firmi u namenskoj industriji. Dakle, među te dve anomalije nalaze se, dakle, prodaja za know-how, odnosno za transfer znanja, koji je preplaćen otprilike za 12 miliona evra i 1,8 miliona evra za navodno kašnjenje srpske firme koja je kasnila sa isplatom, i zbog toga su Belgijanci naplatili 1,8 miliona evra dodatno, što je ukupno 13,8 miliona evra. Naravno, tu ima mnogo interesantnih detalja u ta dva izveštaja. Ja sam razgovarao sa tim forenzičkim istražiteljem koji mi je potvrdio čitavu ovu računicu koju smo mi izveli. Saša, ono što pišeš u tekstu jeste da je vlasnik firme Belom Borbeni složeni sistemi. Kako je uopšte došlo do te saradnje? Koja je istorija firme Belom? Kada je ona došla u Srbiju? Ne, Belom je srpska firma, dakle, država Srbija, to je na nivou vlade Srpske napredne stranke, naravno, odlučeno da se napravi još jedna fabrika za proizvodnju municije, i Borbeni složeni sistemi, državna firma, je napravila još jednu ćerku firmu. Čitav ovaj posao sa Belgijancima je napravljen kako bi taj Belom konačno stao na noge i počeo da proizvodi municiju za inostrano tržište. Međutim, ono što jeste problematično jeste količina novca koja je tu uloženo. Jugoimport je demantovao da je tu bilo kakvih prevara i preplaćivanja, braneći čak belgijsku kompaniju koja je ovde praktično jednako kao i srpska kompanija na meti kritika i na meti trebalo bi nadležnih organa prema našem viđenju. Dakle, ono što je interesantno u tim anomalijama, srpska firma Jugoimport, Borbeni složeni sistemi, to su dakle tri firme u lancu koje su vlasnici jedne druge, međutim sve su to državne firme, odnosno prosto firme svih građana ove zemlje. Dakle, oni treba da objasne dve stvari. Prvo je ta anomalija od 1,8 miliona evra. Dakle, ako su Belgijanci nisu ništa pogrešno uradili, onda je srpska firma kriva što je kasnila sa isplatom. Dakle, opet su odgovorni to što su građani Srbije morali da plate dodatni 1,8 miliona evra. Kada je reč o drugih 12 miliona evra koji su preplatili, to je reči o transferu znanja, takozvanom know-how. Dakle, u toj dokumentaciji srpske firme su dogovorile da plate 14,7 miliona evra. Međutim, forenzički istražitelj revizorske kuće KPMG je utvrdio da nema nikakvih dokaza da je know-how toliko uopšte koštao. Čak je utvrdio da, čak su priznali, dakle, u belgijskoj kompaniji na kraju te istrage da su oni platili 2,7 za know-how, a 12 miliona su dodali zbog svojih finansijskih problema, što je ozbiljan propust. Zbog toga mi nije jasno zašto srpske državne firme uopšte ne traže nekakvu odštetu ili brane svoj novac, nego brane belgijsku kompaniju. Mi smo pregledali i finansijske izveštaje, i u finansijskim izveštajima srpska firma Borbeni složeni sistemi je navela da je vrednost know-how-a 2 miliona evra. Dakle, oni su to uneli i svoj osnivački kapital, što je još jedan dokaz da je taj know-how preplaćen bar 6 puta u ovom slučaju. Tako da,
Prosto, ovo je još jedan od mnogih brojnih slučajeva u namenskoj industriji koji su jako sumnjivi i koji su na štetu srpskih poreznih obveznika. Mi znamo da godinama privatni trgovci oružjem po povlašćenim cenama kupuju oružje od srpskih državnih fabrika i onda to prodaju po mnogo većoj ceni, čak i tu krše brojne zakone i naravno stranački kadrovi koji upravljaju ovim firmama očigledno ne vode računa o novcu poreskih obveznika. Saša, dao si mi odličan uvod za moje naredno pitanje. Kako se sve ovo odražava zapravo na srpsku namensku industriju? Pa, kao što sam rekao, dakle, evo, recimo Jugoimport i SDPR, Jugoimport SDPR i borbeni složeni sistemi, dakle, firma koja je ugovorila ovaj posao, oni su u ogromnim dugovima. Te dve firme su u poslednjih tri godine izdale korporativne obveznice, odnosno zadužile se za 675 miliona evra. To prosto govori da namenska industrija koja jeste važan deo srpske privrede i ima određeni značaj, prosto se ne vodi domaćinski ta industrija. Dakle, više se gleda da neki privatnici izvuku novac nego što se gleda da ta namenska industrija se održi, radna mesta. Videli smo i brojne štrajkove, proteste i tako dalje i tako dalje. Tako da ovo apsolutno ne ide u prilog razvoju namenske industrije. Moji izvori u SDPR-u su takođe rekli da je tokom tog posla, dakle izvor koji je radio tada u SDPR-u, rekao je da se tada već znalo da je to preplaćeno, a sad zbog čega to bi trebalo da nadležni organi da se pozabave time. Mi smo čak i utvrdili, odnosno revizor KPMG utvrdio da je postojao jedan tajni posrednik u čitavom poslu, to je firma Intermerkur, srpska firma, malo poznata javnosti, jer više se bavi nekim drugim privrednim granama. Dakle, utvrđeno je da je vlasnik te firme učestvovao u orkestriranju čitavog posla, međutim, kao što nam je vlasnik te firme Vladimir Ivanović rekao u intervju, on na kraju nije dobio nikakav novac i da je to radio zbog patriotske dužnosti i osjećaja da je to važno za zemlju. Mislim da je to jako sumnjivo i prosto mislim da je važno da se ovaj slučaj ispita. Naravno, mi znamo u kojoj zemlji živimo, kakve su institucije, ali važno je da se i ovo notira u jednoj dugoj istoriji zloupotreba u namenskoj industriji. Saša, hvala mnogo na vremenu koje si izdvojio za nas. Više o ovoj temi, naravno, gledaoci mogu da čitaju na vašem sajtu. Pre desetak dana radnici na Moravskom koridoru napravili su privremeni prelaz tako što su zacevili Zapadnu Moravu nedaleko od Mrčevaca gde se u junu urušio most. Kao što su pojedini stručnjaci najavili, takvo rešenje nije trajno ni bezbedno jer će ga veći vodostaj odneti, a moglo bi da dovede i do izlivanja reke iz korita i da dovede do plavljenja okolnih njiva. Nakon što se urušio most preko Zapadne Morave u Mrčevcima, stanovnicima ovog sela, ali i onih sa suprotne strane reke, i dalje nije ponuđeno adekvatno rešenje za prelazak preko reke. Naime, oni i dalje moraju dnevno da prelaze po 70-80 km kako bi došli do Čačka, eventualno do Kraljeva. Međutim, pre nekih 10-15 dana, radnici koji rade na gradnji Moravskog koridora napravili su jedno alternativno rešenje. U ovom delu gde se mi sada nalazimo, tačnije iza nas, pregrađena je Morava, tačnije zacevljena, postavljene su cevi, a onda na njih posut i šljunak. I sada kamioni prelaze preko tog prelaza jer moraju da dopremaju materijal kako bi se nastavila gradnja ovog autoputa. A onda su i meštani, videvši da kamioni idu preko ovog prelaza, počeli da ga koriste. Međutim, ovo alternativno rešenje, odnosno ovaj prelaz, nije trajan, jer u trenutku kada Morava bude nadošla, on verovatno neće moći da se koristi. O tome šta je sa planovima grada Čačka i da li neko brine o meštanima kojih nije malo u ovom delu Srbije, razgovaramo sa Violetom Marković iz gradskog odbora
Narodne stranke u Čačku. Da prvo krenemo sa onim što je grad Čačak ponudio, a tada kada su se svi pojavljivali i slikali pored porušenog mosta, rečeno je da će između ostalo, kada je najavljena gradnja novog mosta, kao alternativno rešenje biti postavljen pontonski most, da će to vojska učiniti i tada su relativno svi bili srećni kada su to čuli. Međutim, od pontonskog mosta stigli smo do ovog alternativnog rešenja, odnosno šljunka na cevima. Pa evo, prvo bih podsjetila da se taj most rušio pod zaista nepotrebnim okolnostima, jer smo pričali već o tome kako je taj most ipak možda mogao da se sačuva. Ali kada se već to desilo i hvala Bogu bez žrtava, srećom bez žrtava, ministar građevine Goran Vesić je došao i u roku od 15 sati, mislim, već je napravio selfi da se slika iza porušenog mosta. Njemu je to bilo verovatno interesantno, ali za jedno 40.000 ljudi koji gravitira ovim područjem i kome je taj most jako bitan i za obavljanje svojih poljoprivrednih, odnosno privrednih delatnosti, a i za privatne potrebe, nisu više imali pravac, put kojim bi se kretali, već bi morali 30-40 km da više putuju. U jednom pravcu. U jednom pravcu, da. Inače, ministar građevine tada je rekao da će biti postavljen pontonski most. I onda su iz gradske uprave počeli meštanima da objašnjavaju te da je korito, da je vodostaj mnogo visok, te da je korito mnogo široko i tako bolje i tako dalje, ali evo nalazimo se na mestu gde je zacevljena Morava i gde je nekada bio pontonski most. Dakle, naši izvođači i naši neimari pre 20-30 godina znali su da postave pontonski most na određenom mestu. Ja mislim da u stvari oni uopšte nisu iskreni i da ne žele da bilo šta urade. Oni su se i da nakon srušenog mosta pojavili samo kako bi umirili građane i kako ne bi bila velika polemika oko toga zašto taj most nisu ranije očuvali i zaštitili. A kažete da je ovde nekada bio pontonski most. Pretpostavljamo da je mogao i sada da bude. Međutim, da li to ima neke veze sa ovim kamionima, a oni ovuda saobraćaju svakih nekoliko minuta prođe po jedan ili natovaren ili prazan. Da li to ima veze sa tim da možda taj most ne bi mogao da izdrži ove teške kamione? A podsjetit ćemo da su ovi teški kamioni upravo prelazili preko onog mosta u Mrčevcima koji je na kraju i pukao. Pa evo, ovde verovatno možete vidjeti na koliko prolaze kamioni, a ovaj prelaz nije postojao, ali je zato postojao most između Mrčevaca i Slatine. Možete da zamislite kakve je opterećenje bilo. Dakle, sigurnošću možemo da tvrdimo da pontonski most nije postavljen za meštane, za njihove potrebe, upravo zbog toga što onaj ko gradi autoput ne može to da koristi. Ni gradu, ni državi nije bitan narod. Njima je bitan samo investitor i onaj koji će da gradi autoputeve. Naravno da smo i za izgradnju autoputa, naravno da smo za izgradnju puteva, ali ne na štetu narode, na štetu građana. I pre par dana, mislim pre dva dana, deo ovih cevi kojima je ucevljena Morava sa prvim naletom većeg vodenog talasa u Moravi je odlomio se i verovatno se zaustavio negde u Stalaću. Ja pretpostavljam da se to popravili, a to je generalno privremeno rešenje. To sam i hteo da vas pitam, čim Morava bude malo nadošla, ovo verovatno više neće moći da se koristi. Pa mogu ponovo da naprave, ali onog trenutka kada izvođačovima radova na autoputu prestane da bude potreban ovaj deo, oni će verovatno premestiti na neku drugu lokaciju, a meštani će i dalje ostati bez bilo kakve varijante prelaza. Sad dolazimo do onog najbitnijeg dela, to je da kada su radnici koridora, odnosno reči o turskim kompanijama, napravili ovaj prelaz, počeli su da ga koristi i meštani, a pritom uopšte ne znamo da li je to bezbedno. Pa znate šta, član gradskog veća grada Čačka je na društvenim mrežama napisao da postoji sada pravac koji može da se poveže Mrčajevci i Slatina i slikao upravo ovo gradilište ovde gde su oni napravili, ucevili Moravu kao prelaz i rekao da sada može da se prelazi od Mrčajevaca ka Slatini. Time je dao zeleno svetlo, znači dakle gradski većnik grada Čačka dao zeleno svetlo meštanima u ovom kraju da to mogu da koriste. To vam je prava slika današnje vlasti o tome da gase samo požar za požarem i da brinu o tome da nikoga od investitora slučajno ne
uvrede i kažu im da moraju po pravilima, pa makar... Znači, važnije je da investitor ne pravi 30 km više nego da meštani se svakodnevno muče i 30-40 km više putuju. A pretpostavljamo da će ga meštani koristiti puno, s obzirom da već smo napomenuli koliko im je kilometara potrebno da bi došli sa druge strane. Ovo je jedno od krajeva gde je ogromna proizvodnja kupusa, ogromna proizvodnja paprike i krompira. I ovo je vreme kada su najveći poljoprivredni radovi. Meštani imaju sa jedne i sa druge strane njive. Njima je preko potreban taj prelaz i naravno da će ga koristiti. E sada, dokle će ovaj prelaz trajati i koliko će im biti? Ja ne zameram meštanima, oni traže alternativni put. Oni čak i traktorima, pretpostavljam da vrlo teško mogu da stignu do svoje njive na drugi način, zato što su to putevi kojima je zabranjen, koji je zabranjen za spora vozila. Hvala vam što ste govorili za N1. Hvala vama. Evo, čuli ste Violetu Marković iz gradskog odbora Narodne stranke u Čačku. Ja ću još samo za kraj da vam kažem da nekoliko dana nakon što se urušio most u Mrčevcima i kada se pored njega su se pojavili predstavnici vlasti u Srbiji, ali i vlasti u Čačku, rečeno je da će se graditi potpuno novi most i mi smo bili pre ovog razgovora tamo i zatekli smo radove, na njemu se radi, ali u ovom trenutku niko ne zna kada će on biti završen i kada će biti osposobljen za saobraćaj. Toliko u Danu uživo. Hvala vam što ste i danas bili uz nas. Hvala na pažnji i doviđenja.